želimo, vi naravno po prirodi stvari imat ćete manjak novca i u Nacionalnoj službi za zapošljavanje, verovatno, u nekom trenutku još to nije problem. Imat ćete probleme i u RFZO-u, verovatno. Imat ćete probleme koji se otvaraju svuda u Evropi i svetu. Kog tipa probleme? Pa probleme sa manjkom prihoda u nekom trenutku, kao što ih imate u hotelima u Beogradu. A kad imate probleme sa hotelima u Beogradu, imat ćete manju naplatu poreza. Kad imate manju naplatu poreza, imate manje prihoda u budžetu. I šta je vaš plan? Što ste to doneli? Ne mogu da vidim. Odavde vidim u stvari obrise stadiona. Je li to nacionalni stadion ispred vas? Da, donao sam. Mogu da vam pokažem kako će da izgleda. To će biti, ako se prihvati sve ovo, to će biti verovatno jedan od nekoliko najlepših stadiona. Pa i bit će protiv toga, reći će, ne treba ni da se grade stadioni. Šta će nam nacionalni stadion? Šta će nam? Pa, ne zbog svih onih koji kažu kada vide kako drugi imaju dobre stadione, zašto mi nemamo dobar stadion, već zato što je to nasušna potreba. Promijenili su se... Promijenili su se životne potrebe ljudi. Ljudi ne idu više na stadion samo da bi vikali i navijali, kao što sam to ja radio svoje vremeno. Ljudi idu na stadion da uživaju. Kad imate manju naplatu poreza, imate manje prihoda u budžetu. I šta je vaš plan? Ljudi idu na stadion da povedu svoju decu, da mogu i da popiju i da pojedu, da imaju kompletan doživljaj. Ovako, dakle, to će biti s polja. I ono što je interesantno, bit će s unutrašnje strane, bit će čelična konstrukcija s polja, s unutrašnje strane će biti drvo, prirodni materijali, dakle, nešto što će biti na najvišem svetskom nivou. Kad to počinje da se gradi, od kojih para? Ja verujem da sljedeće godine već kreće da se od državnog novca. Od državnog novca kreće da se radi, neće biti nimalo jeftin. Kad imate manju naplatu poreza, imate manje prihoda u budžetu. I šta je vaš plan? Ali će to biti novi razvojni projekat za taj deo Beograda. To će biti smešteno, dakle, blizu autoputa Miloš Veliki, dakle, i blizu, posebno blizu puta Novi Beograd Surčin sa izlaznicom na autoput Miloš Veliki. Kad će nam se isplatiti? Želimo, vi naravno po prirodi stvari imat ćete manjak novca. Vi dolazite do situacije da Santiago Bernabeu stadion, koji je klub najvećeg kluba na svetu i predstavlja će, kad se završi renoviranje, najbolji fudbalski stadion na planeti Zemlji. Košta 550 miliona evra i skuplji je zato što je renoviranje u pitanju nego da je Florentino Perez napravio potpuno novi. To vam je matematika elementarna. Svojevremeno Partizan nije gradio novi, renovirao stadion, nego je gradio novi jer je studija tih švajcarskih investitora pokazala da je to nezanemarljivo skuplje. Renovirati postojeći stadion nego graditi novi. Florentino Perez je renovirao taj stadion da bi mogao delimično da ima publiku pa da smanji trošak toga i tako dalje. 550 miliona evra izgleda najmoderniji stadion na kojem može se igra NBA utakmice, koji menja travnatu podlogu, koji predstavlja vrh fudbalskog stadiona na planeti Zemlji. Nama u budžetu Aleksandar Vučić predviđa 900 miliona evra za nacionalni stadion. Pazite. Znači, gotovo dva Santiago Bernabeu stadiona. To je mod te pljačke države u kome se Vučić nalazi. Jer para ni na grani nema da rastu za džabe. I nema ih više od države za džabe. Već morate da odgovorite svojim obavezom i morate da nam ponudite ono što je najbolje. Gradnja stadiona po unutrašnjosti, koji su kao bili formatirani po rečima tog Blagojevića koji kao postavljen ispred Vučića to vodi, da svi ti stadioni koštaju ukupno 100 miliona evra. Sad govore da stadion, ne znam, u Leskovcu, samo troškovi da su se oteli toliko kontroli, da on sam kao košta 100 miliona evra, što nemam pojma da li je istina, ali prosto uklapa se u ceo obrazac. Jutros gledam na televiziji, na odboru nekom za kontrolu budžeta, ovaj neki opozicionar govori o tome da li je istina da samo stadion u Leskovcu 100 miliona evra ukupno će da košta. Zamislite li to? U projektu Partizanovog multifunkcionalnog stadiona, koji je zaustavio Boris Tadić, svojevremeno ukupna vrednost celog kompleksa sa teniskim terenima, teniskim stadionom, trening halom za košarkaški klub Partizan, odbojkaški, sve te sportove itd., hotelima, shopping centrima itd., sa novim stadionom koštalo je 330 miliona evra. Od toga sam stadion, sa valjda, da li, ne znam, 42.000 mesta, ako sam dobro shvatio, ili 38, ne znam tačno, 38
hiljada mesta, stadion je koštao 60 miliona evra u tom proračunu. Nama u Leskovcu se prave stadioni, ja ne mogu i dalje da verujem da je to istina, da je ta pljačka tolika, ne mogu da verujem da neko stvarno hoće dva budžeta za Santiago Bernabeu novi stadion, da potroši na Surčinski stadion nacionalni. I onda u sklopu tog pomračenja svesti, tog sultanskog upravljanja jednom evropskom državom, uklapa se potpuno i ova priča. Jedino lice bez zaštite je predsjednik Vučić, njegova porodica. Oni mogu slobodno kaži da, da je psihopata, da je ovakav, onakav. I nikog nije tužio. Ni jednog novinara, ni jedan medij, za razliku od ovih iz opozicije koji tužakaju stalno. Čak u mojim emisijama on pušta najgore šta su oni za njega rekli. Da li ti naprave neku antologiju sve najgore o Vučiću što se svaki dan govori na televiziji? Evo, Marko Vidojković, književnik. Nije baš toliko... A da vidimo šta je rekao za tebe. Nešto mnogo lepo, pohvalno, sigurno. Da vidimo. Ajde vidimo. Lik je lud. Mislim, mi smo pretpostavljali, da, kao, znaš. Ali on je potpuno lud. I sada ti imaš, dakle, državu. Evo, ja sam konačno sad se sklopio u glavi kompletnu viziju kako izgleda naša država, koja je još izvija od vizije od Vučića na Šipci. Znači, to je vizija. To je romantizovana verzija Vučića. Imamo na vrhu piramide ludaka. Znači, znaš što je lud čovjek? Znači, ovo je lud čovjek. Ovo nije pežurativno da je ludak. Ne bre, ima dijagnozu. On ima dijagnozu, on čovjek sa dijagnozom. Neku dijagnozu ima. Znači, ovako se ne ponaša normalan ni političar. On se ni ovog trenutka nije smirio. On je sad pizdi. Zato što je lud. Ti si lud, liku. Znači, treba ti profesionalna pomoć, ja ti drugarski kažem. Znači, odstupi, leči se. Evo vidjeli smo. Ovo govori samo o stanju svesti, o nečemu što se dešava, iako to mogu da opišem i objasnim. Ja ovo naravno niti gledam, niti mi je neko rekao. Čak u mojim emisijama on pušta najgore šta su oni za njega rekli. Imamo na vrhu piramide ludak. Znači, znaš što je lud čovjek? Ovo je lud čovjek. Ovo nije pežurativno da je ludak. Ne bre, ima dijagnozu. On ima dijagnozu, on čovjek sa dijagnozom. Neku dijagnozu ima. Znači, ovako se ne ponaša normalan ni političar. On se ni ovog trenutka nije smirio. On je sad pizdi. Zato što je lud. Ti si lud, liku. Znači, treba ti profesionalna pomoć, ja ti drugarski kažem. Znači, odstup... Stop. Koliko sam ti puta, babiću, rekao, šta bre ideš ti u otmena letovališta na Hvaru, Brionima i tako da, šta bre radiš tamo, čoveče? Idi u Hrvatsku, ne smetaj mi, ma nemoj bre da ideš u Skupoce na letovalište. Šta radiš na Brionima? Ima drugu kuću. Neki ima, idi kod druga u Sopot. Nađi druga u Sopot, a ne na Brionima. Jer naš narod nema drugove na Brionima. A ti se ljuti koliko hoćeš na mene. A kad te nepravedno napadaju, babiću, kad su te napadali lažima kako si ti vozio onaj automobil. A ko je bio, babiću, tu da te brani? Jedino ja. Bilo je još nekoliko ljudi. A svi ostali su ćutili, još mnogi su mislili da si ti stvarno vozio, babiću. Nije babić vozio, da znate. Imamo snimke, nije on vozio. Lagali su kao i obično. Ali sam ga branio. A neću da te branim, babiću, za Hvari, za Brione. Neću da te branim. Neću da te branim nikad za Hvari, Brione. Kad naš narod bude mogao to sebi da plaća, e onda idi ti. I nije problem da je to jedno. Pa kaži, otišao sam jedan put, šef. U redu je, svako od nas voli da se provede. Sve u redu. Ama bre, nemoj svake godine po tri put. Nije tri put, nego dva put. Izvini, babiću, opet sam pretarao.
Stop. Postavlja se prosto pitanje, je li ovo neka kriza svesti Aleksandra Vučića, je li ovo Vučić u ozbiljnoj nedoumici koliko dugo će biti na vlasti, pa praktično ispaljuje ovakve neke donacije. Prosto u svakoj normalnoj zemlji neko bi se zapitao ima li pilota u avionu. Pa vi stvarno mislite da su u Srbiji svi idioti? Uvaženi gospodine Vesiću, molio bih vas samo za malo koncentracije, budući da ovde nema premijera, nema ministra finansija, nema gospođe ministarke kulture, a znam vrlo dobro vašu respektabilnu prošlost kad je teatar amaterski u pitanju i to da se krećete kroz literaturu. Najlepše vas molim da, dakle, zahvaljujući svojoj inteligenciji i nadam se dobrim namerama ovo što ću ja sad reći, prenesete nekome od ovih koji su danas odsutni. Ovo, dakle, govorim bez imalo ironije i bez imalo cinizma. Nadam se da bi se cinizam, da sam imao nameru da ga imam, osetio i ironija također. Dakle, gospođe i gospodo, koju god metodologiju da koristite, da li je to 5 ili 8 promila koje ste po budžetu predvideli za kulturu, uvredljivi su i za vas, i za samu kulturu, i za ljude koji se njome bave. Kultura ima nameru da emigrira i ode zauvek iz ove zemlje, nemojte da joj to dozvolimo. Samo nekoliko rečenica o konceptu ovog budžeta i prioritetima jednog vremena i ljudima koji su ga kreirali. U kući obešenog se ne govori o užetu, za praznim stolom se pred gladnom decom izbegava razgovor o prasetini. Ali budućnosti radi neka ostane i ovih nekoliko rečenica. U sve hendikepe koje je donelo, ovo vreme ima i neke komparativne prednosti. Jedna od njih je da savršeno dobro pamti. Bilo je vremena koja su se mogla prekomponovati, mogle su se ukrasti i prepevati tuđe pesme, falsifikovati i izmisliti događaji kada su izmet koji je bacan na nekoga, krvavi ispljuvci kojima je neko obasipan, mogli biti zabašureni ili uklonjeni kada ste tragajući za nečijim rečenicama morali provoditi sate po arhivima i bili srećni ako ih pronađete. Sada srećom nije tako, jedan klik i sve je tu. Dakle, ima li smisla u ovom trenutku govoriti o operi? O toj savršenoj umetnosti koja spaja sve prethodne, arhitekturu, likovne umetnosti, literaturu, muziku. Izbjegao bih ovaj diskurs da u budžetu predviđenom za narednu godinu nije ubačena jedna potpuno apsurdna Beketovska stavka, nacionalni stadion. A ima smisla i zbog toga što među poslanicima koji tvore vlast sede i dve operske pevačice, na koncu među vama sede i ljudi koji se umetnošću bave u vidu zanata, tim hlebom školuju decu, hrane porodice. Ima među vama i onih koje sam sretao na sajmu knjiga, u pozorištima, na koncertima. Beograd je, poštovane dame i gospodo, jedina evropska prestonica koja nema zgradu opere. Imaju je i Tirana i Kišinjev. Ima ljude koji se na vrhunski način bave ovom božanskom umetnošću kao podstanari u zgradi Narodnog pozorišta, koje je knez Mihajlo gradi sa sasvom drugom namenom kada Beograd ima jedva 10.000 stanovnika. Taj višedecenijski, moglo bi se reći jednovekovni podstanarski status je jednako ponižavajući i za dramski ansambl i za članove opere. Neuslovna scena koja se deli sa ansamblom drame bez mogućnosti kontinuiranog repertoarskog igranja, sa nemogućnošću postavljanja ambicioznih projekata sa gotovo stalnom potragom za kartom više. Naravno, kada govorim o operi, mislim tu i na odličan ansambl baleta. Pola riba, pola devojka. Ni operski, ni dramski teatar, pritom se u našoj zemlji, na razdaljini od 70 km, naravno da govorimo o Novom Sadu i o Beogradu,
u dve visokoškolske umetničke institucije školuju mladi umetnici, dirigenti, pevači, instrumentalisti. Kad se školovanje privede kraju, diploma i instrument pod mišku, doduše sa klavirom i harfom, to ide malo teže, ali to će ih sačekati tamo kad polože audiciju, a polože je uvek jer su jako daroviti i dobro školovani, pa u beli, beli, beli svet. Od Toronta preko Kelna do Sidneja i Wellingtona. Postoji idealna lokacija za zgradu opere, prazan prostor na Trgu Republike, tako bi se dobila i savršena ambijentalna i funkcionalna i arhitektonska i kulturna celina. Ajmo sad na stadion. Preko 500 miliona evra sa izvesnim budućim korekcijama. Dame i gospodo, taj nacionalni stadion koristit će se za 4 kvalifikacione utakmice nacionalnog tima, 2 pripremne prijateljske za finale nacionalnog kupa i 2 velika koncerta. Ende, plus proslava predsjednikovog rođendana, naravno u državama koje ga slave. Ukupno 9 termina godišnje za preko pola milijarde evra. Dajte od tog novca po 50 miliona evra Zvezdi i Partizanu da srede svoje stadione, imat ćete 2 dobra stadiona. Pritom ste i ovaj novi planirali na vodoizvorištu kao da tragate za pijaćom vodom koju treba upropastiti, a po projektu koji je izašao u javnost, fasada tog stadiona treba da bude od prirodne vegetacije, ne preveliki estetski ugođaj, ogroman zalivni sistem, lišće koje opada, mnogo zaposlenih na održavanju, insekti, ptice, izmet. I uvek se zbog neumoljivosti klimatskih promjena osuši južna i zapadna strana. Dakle, odustanite od tog preduzeća. Nepotrebno je u ovom trenutku, napravite operu i ono što ostane prebacite Ministarstvu kulture. Tako će više knjiga otići u biblioteke, više dece će ići na folkloru, amaterska pozorišta, u pozorišta na koncerte. Biće manje izvađenih slezina, manje poniženih profesora, manje prebijenih vršnjaka, manje samoubistava, manje droge. Tako će 3000 slobodnih umetnika izaći iz zone gladi i siromaštva. Nekako su mi draži oni mladi ljudi koji vreme provode u biblioteci od onih koji se formiraju na stadionskim šipkama. Mada je najbolje kad se te dve stvari kombinuju sa još nekim. Ovako, ovo liči na porodicu u kojoj pater familijas kad primi platu ne kupi ogrev i udžbenike, ne napuni frižider, nego kupi električni trotinet. I svi zadovoljni. Viču bravo tata, jer naš tata je silno želeo taj trotinet. Pa hajde da malo gladucnemo i da u cipele stavimo karton, neka đon bude tanak, samo neka tata bude srećan, kad je tati lepo kad vozi trotinet. Gospodo ministre, gospodine ministre financija, možete li da mi pomognete, uvaženi predsjedniče? Pa ako insistirate da vam kažem da direktno obraćanje nije dozvoljeno, evo rekao sam vam, to bi trebalo da znate i vi bez mene. Ja bih vam bio vrlo zahvalan, imao sam jednu dobronamernu rečenicu koju sam hteo da uputim lično gospodinu ministru, a vidite, bio potpuno ignorisan. Dakle, uvaženi gospodine ministre financija, jedino tako možete biti upamćeni. Kao i knez Mihajlo, vreme se pamti po Bori Stankoviću, po Nušiću, po Michelangelu, Da Vinciju, po Dostojevskom i Dickensu. Ni njihovi sunarodnici ne znaju ko je bio na vlasti u danima kad su stvarali, kad je Fellini snimao Amarkord ili Lubarda naslikao Kosovski boj. Treba malo hrabrosti, malo zdravog razuma i pred vama je crven tepih za ulazak u istoriju. Vas, gospodine Vesiću, oslobađam odgovornosti koje sam vas molio na početku. Hvala. I kad smo kod toga, napunilo se 10 godina vlasti Aleksandra Vučića. Postoje gledalci koji
Vučića zovu Musliju. Hoće da kažu da je on Albanac, da je nije Srbin i tome slično. Ja bih rekao da se sa tim gledalcima uopšte ne slažem i da mislim razumljiva je potreba ljudi da objasne na taj način uništenje Srbije koje Aleksandar Vučić i njegova klika sprovode prethodnih 10 godina. Ali ja vam kažem zašto ja mislim da je on ipak Vučić, da nije Musliju. Da je Vučić Musliju ne bi uništavao Srbiju, ne bi pljačkao Srbiju sa takvim žarom sa kojim pljačka jedan Vučić. Neko ko nije te nacije ipak ima određenu dozu straha i zadrške da ne ide baš do kraja. Neko ko je sebe ubedio da je Srbija njegova i da on svojim drugarima i svojim korumpiranim huljama može da podeli baš sve. Apsolutno mora biti Srbin. Ne bi Albanac uništavao Srbiju ovako kako je Aleksandar Vučić uništavao prethodnih 10 godina. Ova decenija mogla bi se dugoročno gledano pokazati kao pogubnija nego decenija vlasti Slobodana Miloševića. Vučić je naravno napravio neke autoputeve, pokvaren je sat, dva puta dnevno je tačan i ne želim ja da njemu oduzmem ni jedno jedino njegovo dostignuće. Znate, kao što ne postoji čovek koji je u svemu dobar, tako i ne postoji čovek koji sve radi pogrešno. Ali ono što Aleksandar Vučić radi svojoj zemlji, taj stepen moralnog korumpiranja društva, taj stepen unutrašnje podele društva, taj stepen korupcije i zaduživanja Srbije do tačke nestanka dugoročnog, do tačke nepostojanja u budućnosti, koncept investiranja u kome se ne prodaje prirodni resurs, prodaje se pravo na trovanje stanovništva na određenoj teritoriji, prodaje se suspenzija ekoloških standarda na ogromnim delovima teritorije Republike Srbije, prodaje se investitorima pravo da truju ljude i njihovu decu zarad profita. To u istoriji Srbije možda je postojalo u nekoj blažoj varijanti, ali ovde nije. To postoji po Afrikama raznim, po Sudanima, po zemljama poput Konga, gde prebogate rudom dijamanata ili zlata ili svega, postoje zemlje u kojima taj narod živi jadno i ubogo i ta klika krade i uzima ogromne pare, ali na evropskom kontinentu naći čoveka spremnog da truje sopstveni narod zarad profita, da prodaje zemlju koju vodi komad po komad od ovih slova koja su od državnih novčanica ispisana na letovanju, sitnih riba, pa do njegovih kumova i prijatelja koji su za ovu deceniju postali milijarderi, ne milioneri. I u sklopu toga potpuno se uklapa njegova manična opsednutost da u jeku pandemije i svetskog rata on objavi šumski stadion nacionalni koji će njegovi drugari iz Ultrakopa da prave, koji će omogućiti da se desetine i desetine miliona evra državnog novca prebaci tamo gde treba kroz proces gradnje tog potpuno suludog objekta. Ne zato što Srbiji ne treba nacionalni stadion, nego zato što pre svega stadion iz koga raste drveće ne postoji na planeti Zemlji. Ne postoji fasada od drveća nigde na planeti Zemlji. To je kao ovaj dres koji sada povlače sa ovom stripovanom pticom, gde na kraju povlače taj dres iz prodaje i morat će da ga povuku, je tako i ovaj stadion. Dakle, Partizan ima stadion i Crvena zvezda ima stadion. Mi treba da napravimo treći stadion, je li tako? Šta ćemo sa stadionom Partizana i sa stadionom Crvene zvezde? To je prosto pitanje. Zašto Partizan i Zvezda ne bi dobili pomoć od države da u formi javno-privatnog partnerstva nađu investitore koji će i od stadiona Crvene zvezde i od stadiona Partizana napraviti multifunkcionalne sportske objekte?
koji imaju sve performanse nacionalnog stadiona. Srbija bi kroz vrlo promišljeno javno-privatno partnerstvo mogla i Zvezdi i Partizanu da omogući preduslove da naprave stadione koji bi imali sve tehničke uslove da budu nacionalni stadioni. Srbija bi bez ulaganja stotina miliona evra državnog novca u neku livadu u Surčinu mogla da dobije dva stadiona na kojima mogu da se igraju finala Lige šampiona, Lige Evrope, Lige Cipiripi Kupa ili reprezentacije. Ali Aleksandar Vučić u toj svojoj beskrajnoj pohlepi, to je sad već pohlepa na nivou kleptomanije, on želi da napravi treći stadion na kome će crveno-beli kranovi da uzmu nove desetine i desetine miliona evra državnog novca i da napravi stadion koji postavlja se prosto pitanje koja će biti njegova ekonomska održivost, koji će biti troškovi održavanja stadiona iz koga raste drveće, šta se dešava u sezoni kada opada lišće, šta se dešava sa pticama, šta se dešava prosto, mislite da neko drugi se nije setio toga da krošnjama opaše fasadu nekog tako velikog objekta i da normalni ljudi nisu odlučili da od toga odustanu. I ako postoji slika korupcije, slika suludosti jednog decenijskog projekta uništavanja svakog morala i svakog zdravog razuma u ovoj zemlji, to je slika Aleksandra Vučića sa njegovim šumskim stadionom. I ponavljam, moglo bi se desiti da posledice i po sport, i po moral društva, i po ekonomiju, i po zaduženost, i po šta god hoćete, i po zdravlje ovog naroda, bude višestruko pogubniji u miru 10 godina Vučićeve vlasti nego što je bilo u 10 godina ratnih Slobodana Miloševića. I to je ono što je bolna činjenica naših života, da je ova slika čoveka koji drži šumski stadion i kaže u jeku smo pandemije, u jeku smo svetskog rata, ne znamo šta nosi jesen, šta nosi zima, ne znamo šta će biti s nama kao državom, ali ja pravim moj šumski stadion sa mojim drugarima za Severne Šipke i šta mi možete. I moje drugo pitanje je, ne znam da li ste videli, Mlađan Đorđević, Đilasov kum, je još bio oštriji na rečima, kaže da dok ste vi na vlasti izbori ništa neće promeniti, pozvao je na blokadu, neposlušnost, nužnu odbranu, pa da li on to poziva ljude na ulice i silom da se osvaja vlast i kaže da ste vi navijač sa Šipke. Šta sam, navijač sa Šipke? Da, sa Šipke. Kako vi to vidite? Hvala. Dobro, što se tiče toga da sam navijač sa Šipke, do Šipke nisam došao, ja sam bio navijač. Nisam imao dovoljno snage i kuraže da dođem do Šipke, ali ja sam gledao, sećam se tada i Todu i Matketa i Pecu i Šulcu i Šicka i Staneta i Crvka i sve moguće. To je ta generacija, oni su nešto stariji od mene, tako da, kao što vidite, sve znam. Ja sam bio deo toga, ali nisam baš dotle dospeo. Znate, meni se to, kad sam bio u Hrvatskoj, u posljednje neko od njihovih zvaničnika, ne bi bilo fair da izgovaram ime, mi je rekao, kaj mi sad možemo da vam otvorimo to, da pokažemo neke vaše nestašluke. Ja kažem, slobodno otvorite, ja to ništa ne krijem od naroda. Nemam problem sa tim. Za razliku od svih vas bezgrešnih, evo ja sam kriv što sam se potukao i kad sam imao i 14 i 16 godina i 18 i 20. Ok, kriv sam. Kao što vidite, neću da krijem to. Samo nemoj da mi dodaju činovi i funkcije koje nisam imao. Ali voli vam to. Ko što je sebe taj prevarant proglasio za Vojvodu, tako misli da svima treba da dodaje. A znate ono, sila Boga ne moli, a Bog silu ne voli. I možda Vučić shvati da ima Boga, možda Vučić shvati da postoji sila i nad njim i da pre ili kasnije ljude poput njega stignu njihovi gresi, njihova korupcija, njihove prevare i da od toga na kraju spasa nema.
neki bolji, ljudi, a recite mi, zar niste primetili kod nekih ljudi u vašem okruženju da žive iznad prihoda koje mogu da imaju? Jesam, i na predsjedništvu stranke sam o tome govorio. Da, ali kakve su posljedice za njih? Osim što ste ih ukorili. Osim što sam ih ukorio, neki već nisu na funkcijama. Neće ni biti. Šta je sa onima koji jesu? Oni koji jesu, neki će biti ranije, neki će biti nešto kasnije smenjeni, ali će svakako biti smenjeni. A naravno, bit će velikih promjena u SNS-u i na kongresu stranke. Vidjet ćemo kada ćemo moći da ga održimo, tako da je to drugo pitanje. Ali kad smo govorili o ekonomskoj stabilnosti, sad ću citirati ono što se pojavljuje u medijima. Kako je moguće da niste primetili da fali ili da nema 640 miliona u budžetu koje su... Ajte, nemojte 640 miliona, to je pretarano, mislim. To je... I nije 640 miliona, nego je to kroz 8 godina napisano 640 miliona, ali to je... Ja vam citiram ono što piše što dolazi do javnosti. Pa dobro, to što piše, piše, nemojte se ljutiti i na tarabi svašta, pa se niko ne zaleće na tarabu. Pa dobro, to što piše, piše, nemojte se ljutiti i na tarabi svašta, pa se niko ne zaleće na tarabu. Dakle, puste 640 miliona su velike pare, 640 miliona imaju neki drugi koji su se time pohvalili. 640 miliona su preterani novci. A ja vas pitam, kažete mi, a ko to treba da bude? Ko to nije, a treba da se vodi postupak protiv njega? Imate dokaze da treba da se vodi postupak protiv njega? Da pojasnimo stvari. Kažete mi to. Ali za koje, za 600, koje spominjete... Ali samo da znate, tih 640 miliona i ti koji su pominjali, je to za 7-8 godina, a ne u godinu dana. To je kakvi 640 miliona. Ogromna novost, to biste odmah videli. Ja vas pitam, izvinite, da Srbija toliko bogata da milion evra baca na ovakav način? Uz ovako jasne stvari koje se dešavaju. Je li zbog toga Vučića treba da bude sramota ili one koji su se na ovakav način ponašali? Upravo ste spominjali te neke druge koje, za koje se takođe priča ili piše da imaju 600, nemaju 640, nešto manje od 640. Zašto je bilo potrebno u ovome trenutku, da li je prosto pogrešan tajming, ako tako možda se kaže, otvoriti pitanje novca, odnosno računa Dragana Đilasa? A to pitajte one koji su to otvorili. Nama je potrebna vlast koju ćemo da dobijemo narodnom voljom. E, takva nam je vlast potrebna. A dobit ćemo je zato što ljudi vide šta sve režim i režimske sluge rade protiv nas. Zato što vide da smo mi meta svih. Smetamo im zato što se borimo protiv političkih privilegija. Zato što se borimo protiv zloupotrebe unutar vlasti. Zato što smo mi danas jedini koji govorimo o platama i o tome da više nema ograničenja za plate direktora u javnim preduzećima, u javnim ustanovama. Zato što su im plate 3.240 evra prosečne, a narodu su 324 evra. Zato što smo mi danas jedini koji tražimo smanjenje poslanika, smanjenje ministara. Zašto smo mi danas jedini koji tražimo ukidanje agencija, zavoda. Imamo 8 tela koja se bave regionalnim razvojem u ovoj zemlji. Zato što smo mi danas jedini koji tražimo smanjenje poslanika, smanjenje ministara. Zašto smo mi danas jedini koji tražimo ukidanje agencija, zavoda. Imamo 8 tela koja se bave regionalnim razvojem u ovoj zemlji. Da. Samo da bi se pljačkao ovaj narod. E zato su oni svi protiv nas. Dobar dan i hvala još jednom što ste došli na današnju konferenciju za štampu Stranci slobode i pravde. Mi danas ćemo pokušati da budemo efikasni i što sažeti, otvarajući nešto što mi nazivamo dosije Slaviša Kokeza. Dakle, Slaviša Kokeza nije bitan zbog Slaviše Kokeza. On je samo simbol jednog urušenog, korumpiranog sistema Srpske napredne stranke i on je snažan simbol i funkcioner ove partije koji je došao do neslućenog bogatstva za samo 7 godina. U tom smislu, ja sam želeo da vam pokažem nekoliko prvo fotografija koje na određen način slikovito pokazuju put ovog čoveka, to jest put funkcionera Srpske napredne stranke u jednom kraćem vremenskom periodu. Kao što vidite, Slaviša Kokeza je gospodin ovde sa leve strane Tomislava Nikolića, bivšeg predsednika Republike, i Aleksandra Vučića, sadašnjeg predsednika, koji sa zavojem na glavi pre 11 godina sedi kao čovek koji se tada predstavljao kao njihovo obezbeđenje nakon protesta zbog hapšenja Radovana Karadžića. Dakle, ovo su njegovi počeci, ovo su počeci njegovog proboja i počeci njegove medijske prisutnosti. Sledeća fotografija pokazuje promenu miljeja i okolnosti u kojima živi i funkcioniše Slaviša Kokeza kao jedan od moćnih simbola uspešnosti nove naprednjačke elite koja je jedna bučna manjina u ovoj zemlji. Kao što vidite, ovde se nalazi uz predsednika Vučića tokom
žustrog navijanja predsednika na jednoj utakmici, pri čemu gospodin Kokeza onako zamišljeno gleda u daljinu. Dakle, ne deli entuzijazam predsednika, već razmišlja o lukrativnim ugovorima i ličnom bogaćenju, što ćemo kasnije pokazati. Dakle, taj njegov pogled dosta govori, jer on tu razmišlja upravo o ciframa koje treba da mu se sliju u džep. I na kraju, veliki projekat na prednjački, 500 miliona evra za stadione širom Srbije. Kao što vidite, predsednik Vučić u prisustvu popularnog meska gradonačelnika Leskovca, ministra za omladinu i sport Udovičića i naravno Slaviša Kokeze tu, koji takođe zamišljeno gleda u daljinu razmišljajući koliko će on kao posrednik u poslu otimanja državnih narodnih para od 500 miliona evra se sliti u džepove njega, to je s njemu bliskih firmi. A kako je taj čovek došao na tu poziciju i zašto mi danas o njemu pričamo? Pre svega, ja ću ponoviti ono što sam rekao prošli put, sve što Slaviša Kokeza dotakne pretvori se u zlato. On je u nekom smislu savremeni kralj Mida, dakle, za one koji ne znaju, u mitologiji, u grčkoj mitologiji, to je bio kralj koji je imao prokletstvo da sve što pipne pretvori se u zlato, uključujući sopstvenu kćerku. Dakle, taj čovek je ušao u biznis 2012. godine, ili malo ranije od toga, formirajući svoju firmu koja se zove ProInter. Ta firma se bavila donedavno IT tehnologijama, to jest informacionim tehnologijama, i obezbeđivanjem softvera, hardvera i svih ostalih stvari koji su potrebni za funkcionisanje ovog segmenta. Njegova firma je od početnog prihoda, koji je iznosio 150.000 evra u 2011. godini, došla do 50 miliona evra u 2016. godini. Naravno, ovo sve kroz poslove i tendere sa državnim organima, državnim institucijama, javnim preduzećima i ostalo što ću kasnije pročitati. Takođe, Kokezina firma ProInter je uspela da kupi Eurosalon, nekada gigant industrije nameštaja u Srbiji, za 190.000 evra. Da bi samo zgradu na sajmu u Beogradu za potrebe Beograda na vodi prodao državi za čak 16 miliona evra. I naravno, kao dragulj u kruni Slaviše Kokeze i ove naprednjačke, novo naprednjačke poslovne biznis elite, je preduzeće Win-Win, za koji ste verovatno čuli. To je taj dragulj u njegovoj poslovnoj mreži, koji je povećao prihod sa 5 na 150 miliona evra otkad su Srpska napredna stranka, otkad su na vlasti. I on je prodao Tehnomaniji i drugoj jednoj firmi za ogroman novac i time je Slaviša Kokeza naravno ostvario dodatne prihode. Treba da dodam i to da sam danas pitan od strane nekih vaših kolega da li će ova konferencija za štampu biti o sportu. Neće biti o sportu, ali ću samo reći par stvari. Pošto je Slaviša Kokeza, osim što je uspešan naprednjački biznismen sa privilegovanim položajem i pošto je simbol otimanja narodnih para od strane naprednjačkog režima i stvaranje nove poslovne elite Srpske napredne stranke, on je istovremeno i predsednik Fudbalskog saveza Srbije. Ja ću samo reći da stanje u našem fudbalu dosta govori o tome koliko je uspešan Slaviša Kokeza. Ali ono što jeste bio uspešan su dve stvari. Prvo, za selektora mlade reprezentacije Srbije postavio je Neška Milovanovića. Inače, poverenika Srpske napredne stranke za Lučane i bliskog rođaka Radoša Milovanovića, večnog, čuvenog direktora fabrike Milan Blagojević u Lučanima, namenske industrije. To je onaj čovek koji je, kao što znate, organizovano dovodio radnike da mu aplaudiraju na suđenju zato što je osumnjičen da je doprineo smrti nekoliko radnika i sećate se onih nemilih scena gde su ti ljudi vređali oca, majku i sestru poginulog radnika. Druga stvar po čemu je u okviru fudbala poznat Slaviša Kokeza, to je da se sprema da uvede takozvanu VAR tehnologiju, a sada ću vam pokazati kako to varanje države Srbije i naroda Srbije izgleda u praksi. U periodu od 2013. do 2017. godine samo dve Kokezine firme sa državom su potpisale preko 200 ugovora, vrednih 52 miliona evra. Pri čemu je na, zamislite ovo, 43% tendera
njegova firma Pro Inter bila apsolutno jedini ponuđač. Dakle, ponovit ću, jedini ponuđač u 43% tendera i potpisano preko 200 ugovora sa državnim institucijama, javnim preduzećima, ministarstvima i u vrednosti od 52 miliona evra. Samo od Elektroprivrede Srbije kohezijna firma je dobila preko 50 ugovora i pri čemu je on njima obezbedio, ili kako klinci kažu, valio sve moguće IT proizvode i usluge od računara do softvera za obračun električne energije i TV pretplate do tonera i tako dalje. Firma Pro Inter, koja je 2012. ponavljam, dobila samo jedan tender, uvećala je tako svoj prihod za fantastičnih 350 puta za 7 godina postojanja. Sa 150.000 evra u 2011. na 52 miliona evra u 2016. godini, dok je Win-Win za 4 godine povećao prihode sa 5 miliona evra na 150 miliona evra. O samom Kokezi dosta govori i podatak da je bio osnivač firme, ovo zaista nije šala, dakle unapred vam kaže, koja se zove Srećni milioner. Ovu firmu je međuvremenu Slaviša Kokeza ugasio, ali nema sumnje da mu je Vučić, to jest ovaj režim, obezbedio status srećnog milionera u osiromašenoj Srbiji, kao što ste čuli iz priloženih podataka. Kako je Slaviša Kokeza postao čovek koji sve što dodirne pretvori u zlato i simbol uspešnog naprednjačkog biznismena i simbol nameštenih, unapred dogovorenih tendera, otimanja novca iz džepova svih građana Srbije? Ja ću sada da vam pročitam spisak ministarstava, javnih preduzeća, institucija sa kojima firma Slaviše Kokeze ima lukrativne ugovore koji su mu obezbedili rast firme od 350 puta i enormno bogaćenje od čak 52 miliona evra. Dakle, Slaviša Kokeza definitivno jedan od najuspešnijih biznismena danas u Srbiji, čovek koji je počeo, neki zlobnici kažu, kao prodavac cigareta u Zemunu, neki kažu kao vlasnik kafića na granici između Zemuna i Novog Beograda. Danas je to uspešni biznismen, naprednjački biznismen sa privilegovanim poslovima, sa rukom duboko gurnuto u džep građana Srbije, što mu je omogućio Aleksandar Vučić i ovaj režim, koji verovatno sada, kada bude čuo ovo, će reći da on o tome pojma nema i da je sve po zakonu. E sad vi meni kažite, ne vi lično, ali gospodin Kokeza i Aleksandar Vučić, kako je moguće da neko za 7 godina učestvuje na preko 40% tendera kao jedini ponuđač, kako je moguće da neko uveća prihod svoje firme za 350 puta i kako je moguće da neko čisto prihoduje 52 miliona evra za ovih 7 godina vlasti Srpske napredne stranke, i to baš tad kad je Srpska napredna stranka na vlasti. I zar to nije razlog da državni organi to preispitaju? Zar to nije dobar primer da Aleksandar Vučić najzad donese zakon o poreklu imovine, što, kao što znate, izbegava 7 godina i samo obećava? Zar to nije dovoljan razlog da mi, građani Srbije, čujemo kako magičnim štapićem, kojim magičnim štapom Slaviša Kokeza može da postane ovako enormno bogat čovjek? Dok za to vreme građani Srbije masovno odlaze u inostranstvo, da su plate i penzije najniže u Evropi, da imamo potpuno propadanje ove države, zarobljene institucije, zarobljene medije. Dakle, firma ili firme Slaviše Kokeza u ovom periodu, institucije i ministarstva s kojima je poslovao i zaradio ovo enormno bogatstvo su sledeći: Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije, Vlada Republike Srbije, Uprava carina, Uprava za zajedničke poslove republičkih organa, Državna revizorska institucija, Javno preduzeće Elektroprivreda Srbije Beograd, Ministarstvo privrede, Direkcija za mere i dragocene metale, Prekršajni apelacioni sud Beograd, Javno komunalno preduzeće za javne garaže i parkirališta Parking servis Beograd, Javno komunalno preduzeće Beogradski vodovod i kanalizacija Beograd, Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja i obezbeđivanje kokezinog bogatstva, Grad Niš, Ustavni sud Republike Srbije, Transnafta AD, Javno komunalno preduzeće Beograd Put, Beograd, Ministarstvo rudarstva i energetike, Republički geodetski zavod, Javno preduzeće Srbija Gas Novi Sad, Javno preduzeće Jugoimport SDPR, to je ovo isto preduzeće koje naprednjaci uništavaju poslovima
sa Krušikom. Javno preduzeće Službeni glasnik Beograd, dakle Jelena Trivan. Javno komunalno preduzeće Gradsko saobraćajno Beograd, Grad Beograd, Republička direkcija za imovinu Republike Srbije, Javno komunalno preduzeće Beogradske elektrane Beograd, Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, Prekršajni apelacioni sud Beograd, Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, Republička komisija za zaštitu prava u postupcima javnih nabavki, Javno komunalno preduzeće Infostan, Akcionarsko društvo Aerodrom Nikola Tesla Beograd, Javno komunalno preduzeće Gradska čistoća, Javno preduzeće Gradsko stambeno Beograd, Javno preduzeće Urbanizam, Zavod za urbanizam Novi Sad, Operator distributivnog sistema EPS Distribucija DOO, Javno preduzeće Pošta Srbije Beograd, Tehnološki fakultet Univerzitet u Novom Sadu, Agencija za bezbednost saobraćaja, Univerzitet u Beogradu, Fakultet organizacionih nauka, vrlo zanimljiv fakultet za Sinišu Malog, Privredno društvo za proizvodnju, preradu i transport uglja, Rudarski basen Kolubara DO Lazarevac, i njima je uzeo kajmak, Privredno društvo za distribuciju električne energije Jugoistok DO Niš, Crveni krst Srbije, Crveni krst Srbije je bio bitan da dobije usluge obavezno kokezinih firmi, Republički fond za zdravstveno osiguranje, Privredno društvo za distribuciju električne energije Elektrosrbija DO Kraljevo, Privredno društvo termoelektrane Nikola Tesla Obrenovac, Akcionarsko društvo Elektromreže Srbije Beograd, Privredno društvo za distribuciju električne energije Elektrovojvodina DO Novi Sad, dakle cela teritorija geografski da se pokrije, Moma Stanojlović Vazduhoplovni zavod, Kontrola letenja Srbije i Crne Gore i Tehnički fakultet Bor. Dakle, čuli ste spisak, objasnio sam mehanizam bogaćenja Slaviše Kokeza i njegovih firmi, privilegovan položaj u piramidi naprednjačke bučne, a očigledno kriminogene manjine, i videli ste jedan fantastičnu priču i čuli fantastičnu priču o uspehu, odrastanju, nadrastanju ove države, bogaćenju i čoveku koji je došao u situaciju da danas, dok predsednik vizionarski pokazuje prstom gde će da stavi još jedan nepotreban stadion od 500 miliona narodnih para, evra, Slaviša Kokeza gleda negde između tog prsta i budućnosti u kojoj vidi svoje džepove dodatno napunjene. Toliko, hvala, izvolite s pitanjem. Da li je on jedini vlasnik ili ima još neko? Ovde se konkretno radi o firmi ProInter, koja je umeđu vremenu ugašena prošle godine, i je jedno od naših pitanja zašto je ugasio ovako uspešnu firmu i koje su mu sad nove firme, pošto on sada ima i partnerski odnos u nekim od novih firmi. Umeđu vremenu je počeo da se bavi sportom kao funkcioner, međunarodnim, pokušava da se čovek probije u međunarodne fudbalske krugove, tako da je pitanje sad komu vodi te firme, sa kojim ortacima i na koji način. Ja sam samo predstavio ono što se tiče ProInter firme Slaviše Kokeza i Eurosalon. Dakle, nemojte zaboraviti da je to jedna od najverovatno i uspešnijih akvizicija u istoriji svetskog kapitalizma, gde vi kupite firmu za 190.000 evra, a prodate jednu zgradu za 16 miliona evra državi Srbije. Dakle, to je... Zašto ovo iznosimo? Zato što su to novac građana Srbije. Ovo su pare građana Srbije. Nije on otišao na berzu, veliki stručnjak Kokeza, IT stručnjak, otišao na međunarodnu privrednu utakmicu pa se bavio legalnim poslovima, nego ne, on se uhvatio kao deo pipka te hobotnice na državni budžet i budžete javnih preduzeća i ustanova, kao što ste čuli. Što vi očekujete da konkretno nadležni izvršite? Mi smo rekli, dakle, i tražimo to ponovo, ovo je drugi put da govorimo o dosijeu Slaviše Kokeze ili dosije Kokeza, dakle, tražimo od predsednika Vučića, pošto je uništio sve institucije, pošto Zagorka Dolovac niko ne zna gde je, pošto nije doneo zakon o poreklu imovine, a obećao je 27 puta,
Inače, taj zakon je donio tako da zaštiti i rodnike i prijatelje i kumove ljudi koji su na vlasti, i sad da ne pričamo o tome jer to nije tema. Tražimo da nam ili objasne kako da građani Srbije ponove ovaj fantastičan poslovni uspeh, ili da neko najzad istraži svo to poslovanje, da poreska uprava odjednom dobije krila hrabrosti i počne da radi svoj posao, da javni tužilac odjednom se seti da postoje zakonske odredbe koje sankcionišu strogo zloupotrebe položaja, koje sankcionišu strogo mogućnost da imate imovinu, čak i po sadašnjem zakonu, bez dokaza. Dakle, neka Aleksandar Vučić odgovori kako je ovo moguće. Neka nam kaže kako je moguće da čovjek sa čalmom, koji sedi sa njim 2008. godine, je danas jedan od najbogatijih ljudi u Srbiji za 7 godina njihove vlasti. Evo, neka nam kaže kako je to moguće i da li on misli da je to normalno. Evo, neka nam kaže kako je to normalno i da li je to normalno. A mi ćemo nastaviti da otvaramo ovaj dosije i da vam iznosimo nove podatke do kojih smo došli, nešto samostalno, a nešto preko uzbunjivača. Izvolite. Ali imate neke podatke gde je posle toga trošila ta Kokazorova firma svoj novac? Da li možda samo to protočni bojler, što bi se rekao? Pa to sad ne znam, to su spekulacije. Mi smo izneli samo ono što je sigurno, što se može videti u javnim dokumentima, u javnim registrima, ili ono što nam je neko od ljudi bliski određenim institucijama dostavio kao dokaze. Dakle, ugovori su izuzetno lukrativni za tu firmu. Dakle, zamislite bilo koju državu u Evropi, bilo gde u Evropi, gde bilo šta što je vezano za software, hardware, se javi uvek ista firma u 40 i nešto procenata slučajeva na tenderu. Samo jedna firma. Pa to je nenormalno, ljudi. To puno govori o ovoj državi. To govori da on mora da dobije poslove. Ili da drugi znaju da ne treba ni da troše energiju da se prijavljaju. Ili je tender napisan tako da baš njegova firma dobije. Recimo, kako naprednjaci raspisuju tendere, oni kažu, mora firma koja je registrovana 2011. da pruži uslugu, koja je, dakle, vlasnik te firme se zove i preziva na SK. E, to su naprednjački tenderi. I koji je inače IT stručnjak i stručnjak za VAR tehnologiju. Samo neku drugu vrstu varanja, očigledno. Da ljudi mogu da razumeju jednu stvar, a to je da meni niko ne viče Vučiću pederu zato što je Partizan oštećen u budžetu. Partizan ima ogroman budžet koji dobije od države Srbije. Ne postoji uz Partizan i Crvenu zvezdu, ne postoji, ja mislim, još jedan ili ni jedan klub u Evropi koji dobija toliko para od države. Ni jedan. Ili možda jedan. Od države Partizan i Crvena zvezda, košarkaški klubovi, dobijaju najveći novac u celoj Evropi. To su i ovde govorili ti predsednici tih klubova. A jeste, to kažu kad dođu ovde, ali to neće baš da kažu, ali nije ni važno. Neću o njima. Dakle, pri čemu je, da kažete za Crvenu zvezdu, bi tu bilo opravdanje jer igra Euroligu 5, 6, 7 godina, koliko već, a oni igraju prvi put igraju Euroligu, pa su imali ogromne stvari. Ali da ostavite to po strani. Dakle, jasno je da nije Partizan ugrožen, da je dobio ogroman novac od države. I preko NIS-a, i preko Telekoma, i direktnog novca, i preko Saveza, i preko grada, i preko Republičke vlade. Reč je o milionima evra. I molim rukovodstvo Partizana da kaže svojim navijačima samo koliko su para od države dobili u prethodnih 12 meseci. Samo da to ljudi znaju. Da ljudi mogu da razumeju jednu stvar. A to je da meni niko ne viče Vučiću pederu zato što je Partizan oštećen u budžetu. Partizan ima ogroman budžet koji dobio od države Srbije. Ne postoji uz Partizan i Crvenu zvezdu, ne postoji, ja mislim, još jedan ili ni jedan klub u Evropi koji dobija toliko para od države. Ni jedan. Ili možda jedan. Od države Partizan i Crvena zvezda, košarkaški klubovi, dobijaju najveći novac u celoj Evropi. To su i ovde govorili ti predsednici tih klubova. A jeste, to kažu kad dođu ovde, ali to neće baš da kažu, ali nije ni važno. Da. Politička borba
ne može da postane pitanje života ili smrti. Vaše, moje, naše dece, naših porodica, komšija, nacije. A u Srbiji je politika još uvijek pitanje života. Ako vi izbacujete iz politike Bebu Popovića, Čedu Jovanovića, njima se radi o glavi. Ne zato što im neko želi zlo, nego što su oni naneli toliko zla da ako izađu iz politike i ostanu bez zaštite i brindiranih kola i 20 telohranitelja, oni ne znaju koliko će živjeti. I ko će od onih kojima su oni naneli zlo doći po svoje? Bogatstvo. Svi koji su ušli u politiku, svi su bogati. Vi ćete vidjeti malog ovog roštiljđiju iz Niša, što prodaje čufte, ovaj premijer Živković. Pogledajte vi njegovo dela danas. Pogledajte njegovo dela pre 2-3 godine. Pogledajte njegovo ponašanje danas, pogledajte njegovo ponašanje pre 2-3 godine. Znači, politika ne može da predstavlja osnov za bogaćenje, za promenu socijalnog statusa. Naprotiv, ko se uhvati u politici? Da zarađuje od politike, ne svoju platu, nego bogatstvo, te mora da ide u zatvor. Jer on čini Srbiju korumpiranom. Kad se to promeni, kad političari ne budu gospodari moje i vaše sudbine, kad oni ne budu u stanju da mi određuju imam li posao ili nemam, gde mogu da pišem, a gde ne, kad bude postojalo tržište, Srbija će biti normalna zemlja. Dotle neće. Ne možemo svi sve da dobijemo. To bi značilo da smo svi sve izgubili. Ne možemo ni svi sve da izgubimo. Najbolje je da svi izgubimo mnogo da bismo ponešto dobili. Jer to može da bude jedina pobednička formula. Sve drugo je katastrofa za sve nas.